Jel postoji neka želja? Evo sad, šta joj poželite, pošto ako se ne varam za 3 dana je rođendan, šta ćete joj poželiti, šta ćete joj kupiti, čime ćete obradovati? Pa slušajte, nekako smo prošla taj period neke tolike kupovine, ovo ono, svako sve kupuje šta treba, ona ima raspolaže s budžetom nekim, nije problem, fino je da se kupi nešto. Ali poželio bih samo da bude sretna, da radi ono što voli, da bude zdrava, ono klasika, šta bi ljubo, ona ima, samo da ima sreću i zdravlje, a sve ima. Pošto izuzetno voli garderobu, ili kritikujete zašto toliko para troši sve ostalo? Ne, čak je bilo neke pitanje da li se oblači provokativno ovo, ono. Mislim da u ovom normalnom dnevnom životu ili već kad je na ulici da je sasvim normalna. E sad, ako na nastupu nešto ovuče, to je njen izbor, ja tu se ne petljam. Marta se povukla, nemamo priliku više da je vidimo na nastupima, jer nekako je Elena možda Martina naslednica. Pa, Elena je prevazišla Martu. neka ona. Dobro, Marta se rano i predala i Marta je malo svoju karijeru zapostavila, ali šta znam, ima iza sebe i ona karijeru finu. Elena je nešto drugo, vidit ćemo. Još i mlade. Koja je tajna uspešnog braka? Nekako pisalo se svašta i prevare i sve ostalo. To nas prati već godinama. To je sasvim normalna stvar. Čim su javni ljudi, znači ako rade isti posao. Odmah to povezuju nešto. Ja stvarno, ovo sam već 100 puta već izjavio, da te vrste, taj problem nismo imali. Odrasli smo ljudi, ja i razumijem se. Ona zna šta. Ona toliko mene poznaje, Marta i ja nju, da tu te vrste problema ne, može jedino neke druge ovako svađice da ispadne. Toga nemaju, odrasli smo ljudi. Je li postojala ljubomora? Ja nikad. Ne pađe ljubomora, žena mi ode po 6 mjeseci, bude na odmoru, ja ne zovem po 15 dana. Niti. Evo ja odem, pjevam, ona i to ona zna, gdje ja pjevam, i gdje sam u hotelu. Koliko gledam ove kolege, žene i zovu, kom si u hotelu, slikaj da vidim ovo, ono. Šta ćeš, ako hoćeš nešto da uradi, ne može me uvati, ni Bog. Jel to možda sad, evo, Jeleni prednost? Ona je našla isto osobu koja se bavi njenim poslom. Da li je to prednost? Jeste vi upoznali njenog partnera? Trenutno jesam, Miksu dao. Fin dečko, ona realno bavi se muzikom. Ja se u njene izbore, ja sam to 100 puta opet rekao, ne miješam, ona povezila se sa svakim i zato i bježi od medija, sa svakim ona pitanja, ja, gdje je ovaj, šta je ovaj, kako ovo. Ja mislim da ona za svojih godina vrlo pametna djevojka i da nima nikakvih iza sebe ružnih mrlja i da a sad je sa tim dečkom neka je sretna, brate, ako je fino, koliko će biti dan, 2 godine, 100 godina, to je njihov izbor. Je li im prenos možda što isti posao, nekako se i razumeju možda, taj noćni život i sve ostalo? Pa dobro, radio mi se više u studiju. Penzija što se toga tiče, mnogo se priča o tome, nakon ove američke turneje odlazite u penziju. Pa, ja sam rekao, za Ameriku možda više neće ići, ne znam koliko će još pjevati, koliko će biti zdrav, koliko će me ljudi tražiti. Ali ovdje pravit ću sad jednu pauzu i onda ću da izbjegavam komercijal. Znači, neću više raditi klubove, manje ovo, radit ću malo koncertne varijante, malo rijeđe i to je to. A u penziju ću otići kad to baš ono ne mogu više. Kažu da od penzije neki pevači ne mogu da žive. Pa li će možda biti neki privatni biznis? Nemoguće živjeti od penzije. Ja imam penziju, ne smijem mi reći, možemo raditi i ručamo dobro. A 40 godina sam uplaćivao, ali to sam samo uplaćivao na zdravstvenog. Ali, posle 50 godina rada mogu, kako sam se poslom bavio, ako se nisam obezbedio da mogu da živim, da ja sam sve penziju donosim, onda ne bi bilo dobro da sam to sve pročekao. Jel biste pokrenuli neki privatni biznis? Ne bi, nekako. Nemam za to ni smisla, a treba i za to obaveze, stres, šta će mi to?